Ćao ljudi, dobrodošli u novi video. Danas igramo God Tycoon. Znači, imam na tu Nature, Light, Lightning i Dead. Ja ću biti Dead. Biću Dead God. Oh. I sad da mogu ovo stiskam dugme da ovo ide brže, što ću naravno da uradim. A, alo! Ne! Nemo da me ubijate, alo! To nije fair. Alo! Neka vrata ovako ne znam da će dobiti otvoreno. Da čujete da ti A ljudi, znači, dobro, mama, daj mi ba... izabra sam ovog, Banan. Zato što ne znam tačno šta radi, ali crn, uvek kada je neki crni, uvek je dobro, znači... Da! I polo jabuke! Idemo u weapon pad, evo, sad ću, prvo ću kupim više, možda ću kupiti, weapon pad, zato što treba mi da se... Deathblade i the Bicycle Axe. Prvo ću ovaj Deathblade da vidim. Evo ga, drugi dropper. Što ovaj radi? Izvinite, ljudi, ako sad ga čujem. Triple cash da kupim. Ne, hvala. Inače... Da... Ajde, hvala mi tako malo. Je... I sad ću isklikam ovo dugme da skupim ovaj... Death Blade, znači kao mač smrti. Ne, nemoj opet. Ne, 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 ne. E, sad imam dovoljno, okej. Sad si ga nagrabusio ako ti dođem. Wow! Pogledajte ljudi ovo! Ćao! Znači, ajde, ajde sad da te vidim, ajde. Ajde jedan na jedan, ajde, ajde. Hajde, šta je bilo? Hajde! Jedan da istestiram ovaj mačom nekome. Evo na ovom ovde, bratu. Hajde, dođite ljudi, dođite. Istestiram samo svoj mač smrti na vama. Nemojte da bežete. Ajde, sad ću ja dođi s druge strane. Alo! Alo! Zašto nema nikoga? Svi su u svojim bazama, alo! To ne može tako. Da li mogu da kradem pare? Ne mogu. E, ti mi trebaš, što si me celo vreme ubio. Dođi sad vamo! Dobre! Eto, karma. Eto, sad. Liče, dođi ti, dođi, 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 dođi. Dođi, dođi, što je bio moj baz? Jesi ti uzao moj mač? O, brat, ubija iz prve. Alo? E, nećeš, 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 nećeš. Alo? Alo? Ne! Šta? Kako je nema dva? Da.
Ma da. A da, sad. Skirče. Da, koji je bukvalno beskoristan. Sad ću kupiti... ovo i kupit ću jedan zid. To imam za dva zida već, ali ovaj mač je baš super, ljudi. Ovo već za drugi zid. Mislim, za treći. Ovner door, to ću da kupim, naravno. Jer, da li može neko da mi preskoči u bazu? Može. Najverovatnije da može. Ne može, mislim. Ajde još malo. Tako. I evo ga, sad ne može niko. Sada uzmem ovih stairs. 500. Evo ga, znači stepenice. Bam. Ovo je neke male stepenice. Alo! Alo ti, alo! Ovo ne može, ovako je. Ove sakira. What? Šta, ovo je totalno beskorisno. Ove se baci. Ovako tako... Moram da napravim drugi krug. Sad ne možete da uđete. Sad ne merete. I kup ću ovaj dropper. School dropper 2. Koliko košta sljedeći dropper? 1500. Ok, da vidimo šta imamo gore. Bone dropper. Znači sljedeći dropper košta 4500, a weapon 6500, a zidovi 3000. Pa brate mili, ovo je skupo. Pa ne dređujem pare koje šale, mislim, bajo. I da kupimo zadnji droper. I bum! Imamo sve dropere ovdje. Šta je ovo? Ovo je Game Pass. Da, 300 robuxa. Znači, čekamo 4500. A do tad idemo da... Malo borimo sa drugim igračima. Ajde, ti dođi. Ti dođi. Dođi, dođi, dođi. To što držim... Baby Shark. Ćao, zabra, brate. Vidimo se. Molim! Tako je. Evo. Baš mi žao ovog lika je. Alo! Izvini. Bam. Ta. Previše lako. Ljudi, ako želite da snimam još ovakvih video, palite taj like i zapratite Enderboy MiHD, Gamer Emrah, Sanja Kostić, Lazar Ostupić i Pulbu Razre, jer im tako malo fali do milijon subscribera, toliko im značilo. Tako da, odmah, zapratite ih. Kupit ću ovaj dropper. Bukvalno sam ovdje imao... Da, mogu sam da 9000, dobro, mislim, zajedno to je 9500. 3000, kupit ću zidove ove, mislim, da, da kupim zidove, da. Koliko košta leći 5000, da, i 7500 košta i ostala dva, bam. Sljedeći zid 5000, znači da skupim za 10000. Što ti radiš ovdje? Alo, liče, pa liče, alo, alo, kako, pa alo, nema, ne može, kako si preživao lič, čove, ja ne mogu da verem, samo da budem u svojoj bazi, pa naravno kad može ovaj lik da mi uđem, nadam se da, i onda svi došli kod njega, pa mu pokupili moć, sad svi, i zašto je moj lik sad jednom ovakav? Zašto mi je lik ovakav? Alo? Zašto mi je lik ovakav? Alo? Je li neko ima objašnjenje za to?
Čekaj, sad ću opet da umrem. On nije lik ovakav. Zašto? Alo, pa zašto nije lik ovakav? Nije mi lik bio... E, tako, School X. Ali kako ga ovo nije pogodilo? Bukvalno sam bacio dve sekire na njegovu glavu. Kako nije umro? Jel ovo uopšte dila damage? To je moje pitanje. Evo, bacit ću novog lika. Ovo ne dila ni damage! Pa what the f... Zašto sam onda imam ovo? Jedno ovo bam! Nikom ni izvadio, znači lik je umro. Ako neko dođe do moje baze, tako mi se vima da popizim. Ali ka, ovo ne dila damage, zašto onda ovo imam ako ne dila damage? E ovaj, wind, trebao sam da uzmem wind ninja, wind god, god, jedan, da. Ćao Gardalo! Ćao. Ćao ekipa! Da. Gardalo. Jeste vi ekipa? Nubi! Dobro? Da. Gde mi je lakac? Ova link toliko nervira. Da ga pogodim! Ba, ovo je bilo jedno. Ajde, de, eno ga! Ti si Lazare Garda! Eno ga! Pogodi ga! Nisam ga ne pogodio. Hajde! Ništa. Pitao si ga mogu li nešto, šta? Ne, nisam ništa. Uj. So random. U, 13.000 ljudi. Kupit ću još ovo i onda... Da. Ok, 7.000 i po, dobro. Da im imam tačno sigurno. Da, 8.000 čak. I da im šta je ovo. Znači, da vidimo. Morf. A ba, ovo. Uuuu, what? Aj, sada neko najde. Aj, sada vas vidim. Opa, ljudi. Ovo, brate, pakute. Ovo, pogodi sine, brate, mili. Ja šta? Stavio, a vidi jeste, pomislio sam da nema. Da li mogu da uđem, molim te pusti me. Vidi, to je drugi lik. Alo, liče, da te ubijem. Hoće da te ubijem, lič. Ne! Tako mi... Ko je? Si ti? Đubre. Najveće. E, nećeš me ubiti sa mojim. Evo, ne, alo! Ne. Kako ga ne dilam? Alo, ne mogu ga ubijem. Šta je ovo, ljudi? E, kako hoda lik? Nema noge. Ovo je cheater, alo! E, tako. Mogu vas uzmem ovo, ne mogu. Eto, ti ćeš meni krasti. Pa... Ama daj, da stvarno, ma daj, e neću da mi daj, gdje si pušao brujice? Alo, pa, stop, okej, ne. I ljudi, ja mislim da ću ovdje da završim epizodu. Ljudi, naravno, ako vam se svidla ova epizoda i ako želite još ovoga, obavezno bacite subscribe i onda, da. I ja ću sada postanem duh, ljudi. I ako vam se svidio video, obacite like, subscribe, da ne bi došlo kod vas ovako kao duh. I pozić, ukleti vozić.